jednu kulturu. A mi se nalazimo u kulturnom centru gde se održava izložba pod nazivom Otisci u vremenu Zvonimira Sandrača, pa da pogledamo kako je izložbi reč. Neobična možda za naše uslove. Ovo je jedna izložba koja je izuzetnog kvaliteta. Dakle, radi se o jednom umetniku koji je izlagao na mnogim mestima i u Evropi. U pitanju su instalacije 6 objekata koje su u kulturnom centru našli svoj pravi prostor. One su ovde, dakle, progledale, kako to i to sam umetnik kaže. Radi se o umetniku Zvonimiru Sandraču, jednom umetniku koji je uvek aktuelan, konceptualni umetnik, i radovi su takvi, dakle, imaju svoju poruku i oni moraju da se pogledaju, da se sasluša umetnik, da se pročita tekst, da bi se malo više razumeli. Imaju svoju poruku, nažalost u pitanju su strahovi koji sve nas muče, ali možda je tu i razrešenje tih strahova, možda i otrežnjenje svih nas da znamo šta je to, šta nam je problem i kako ga rešiti. Izložba će vrlo kratko biti u kulturnom centru, zato i pozivam vršačku publiku da je pogleda u toku naredne nedelje, zato što nas pritiskaju već sledeći programi koje hoćemo da realizujemo do kraja ove godine. Pred nama je izložba sastavljena od skulptorskih i prostornih instalacija, pa mi recite koje ste predmete koristili i kako su nastali ovi radovi? Sa dugo pitanje, da. Naziv izložbe je Otisak u vremenu. Namera mi je bila da kroz radove reflektujem vreme u kome bitišu. Da bi to načinio, ja sam morao izabrati određene materijale koji sami po sebi već imaju govor, ne samo kroz formu i oblik, nego i kroz suštinu govora materijala. U ovom slučaju to je drvo, čelik i naravno ovaj vuno, u ovom slučaju videli smo ćebad, jeli? Ako se zadržimo na ovom zadnjem radu, gde je suprotnost između jednog mekanog, finog materijala, jel da, toplog materijala, njegova suprotnost jesu oni šiljci koji nas upućuju ili na odbranu ili na sugestiju agresije. Stvar je na konzumentu dotiče slike da sam proceni prihvati što želi. Svi radovi na neki način su otisak ideje umetnika na koji način on doživljava i proživljava život u kome svi bitišemo u ime svi u nas. Zvonimir Sandrač rođen je 1952. godine u Pančevu. 1977. godine diplomirao je na Likovnoj akademiji u Zagrebu. Specijalizirao je na majstorskoj radionici Trsti Hegedus 1979. godine, bio je gost student na specijalizaciji na Kolumbiji univerzitetu, a od 1985. godine živi i radi u Vršcu. Celokupno dosadašnje stvaralaštvo Zvonimira Sandrača karakteriše se radovima zasnovanim na jasno vidljivim konceptualnim razlozima i koncepcijskim povodima. Takav način izražavanja Sandrač je započeo svojim slikarstvom još tokom druge polovine 70. godina prošlog veka. Njegov stav je na samom početku 80. godina iskakao iz opšteg trenda takozvane nove slike, ali ga je kritika bezrezervno prihvatila kao jednog od najznačajnijih predstavnika postmodernističkog slikarstva kod nas. Na kraju valja reći da se ovom izložbom Zvonimir Sandrač potvrđuje kao umetnik u punom stvaralačkom naponu, kao umetnik sugestivnog angažovanog diskursa, kao stvaralac koji stvaralačkim izjavama autoritativno komentariše svet i u vreme kojem stvara, uspevajući pri tome da dosegne sasvim univerzalne domete u načinu.